Znao da je baba ga rasturena. gledala, ono, Da je rasturena. što kaže, Baba, majka slušaj ovo, baba. I sve Baba, te zna. dirnula si me jako, Baba, moraš me saslušat, bakuta. Gospođo, Da nešto pa kažem. sačekajte, moramo da vodimo dijalog, da tu postoji neka interakcija. Izvoli. Ma ne mogu ja sa njim Aj, molim te, dijalog, on je saslušaj vrlo me. Ne vrijedi nepristojan. ako me ne sluša, hoću baš da me On meni čuje. prvo ne može da se zove Znam, bakuta. jel me čujete? Čujem te, odlično. Gospođo, moram vam reći, kad dođem kući, izbrijat ću gospođo svoja jaja i zovem vas da dođete, poslaću vam adresu da ih dobro izližite. Nemoj Zola. I bacit ću vam 20 eura i da idete kući. To kultura. Da idete kući. Da idete kući. Bravo, Sram vas bilo da... Trusu ne radi. Sram vas bilo. Bitte schön, meine Ex, listen, bitte schön, meine Eggs, meine cleaning eggs.